O, ne mogu da gubim sabe, pa ja vam kad stojim na metara njega, što sam Nikola na skopom, pa ja bi kupim dva puta u game. A za ta auto sniper znaš gde kupiš. Juuu, ne bi ja to trebao. Budu im jedan kill. Jedan već. To je bilo...